A uključivanje mladih u brojne društvene aktivnosti pozitivno utiče na razvoj društva. Zato i ovoga puta izdvajamo za njih prostor i predstavljamo događaj koji su mladi kreirali za mlade. 100 mladih iz Novog Sada predstavit će svoje razmišljanja na važne teme kroz predstave, dokumentarne i animirane filmove, izložbe, fotografije i modnu reviju danas od 14 časova u Amfiteatru na Spensu. Tim povodom naši gosti su Đorđe Bengin i Lara Zeldi Doba iz Centra za omladinski rad. Dobro jutro, dobro nam došli. Đorđe, na početku da predstavimo projekat. Zapravo je osmišljen kao prezentacija na temu liderstva, a treba da izgleda tako da se odnosi na mlade koji se bave ili bi želeli da volontiraju. Da. Ovaj projekat jeste zapravo nešto što je kruna jednogodišnjeg univerzitetskog kursa koji se dešava u saradnji sa Jönköping univerzitetom iz Švedske. Kurs se zove Liderstvo i razvojni omladinski rad i on je namenjen za sve one koji žele da se bave mladima ili koji se već bave sa mladima, bilo to kao prosvetni radnici, bilo to kao već omladinski radnici s nekim iskustvom, bilo da su to psiholozi, psihološkinje ili sportski radnici i kroz tih godinu dana mi smo prolazili i neke teorijske module, kako individualni, tako i grupni rad sa mladima, a pored toga i praktični rad, neka je od 3 do 2 meseca rada i ove prezentacije su zapravo ono što smo mi sve postigli sa mladima. Tako da će tu negde učestvovati oko 100 mladih. Lara je jedna od njih 100, je li tako? Danas u 14 časova u Amfiteatru na Spensu ti ćeš fotografijom predstaviti ono što si negde, da kažem, naučila na tom jednogodišnjem kursu. Da, učili smo fotografiji i svašta smo slikali. A zašto baš fotografija će biti tvoj izraz? Pa, naša radionica je bila na tu temu, da fotografijom pošaljemo neku poruku svima i svi smo napravili po jednu fotografiju. Šta tvoja fotografija predstavlja? Slobodu. Imam fotografiju 2 krila, kako su u obliku srca i s tim želim da kažem kako svi treba da imamo svoju slobodu. Da, Đorđe, pitamo, kursi traju godinu dana, to ste rekli, i u saradnji sa jednim švedskim univerzitetom. Nekako te skandinavske zemlje se uzimaju u svemu kao primjer dobre prakse, verovatno i ovde. Koje veštine su studenti savladali i razvijali? Mi smo razvijali nekako najviše veštine komunikacije, razrešavanja konflikta, vođenje grupe, individualnog rada sa mladima. U suštini sve ono što je praktično neophodno za rad sa mladima, tako da je ceo univerzitetski kurs zapravo fokusiran na praktično znanje i veštine. I zaista nešto što te spremi za ovo i kurs je takav da zaista je promenio moj život za ovih godinu dana onako u potpunosti. I ono što sam zaboravio da kažem jeste da je kurs podržan od strane Ministarstva omladine i sporta i od IOGT NTO pokreta iz Švedske. Što govori o njegove važnosti, sigurno. Lara, na koji način menja život ovaj kurs, kako kaže Đorđe? Je li tebi na neki način promenilo to pogled na svet, način razmišljanja? Da, zapravo jako puno, pošto stalno imamo neke nove teme i pričamo o svakakvim problemima u društvu i to mi se jako svidalo. Akcenat je na mladima i na njihovim problemima u društvu? Pa da, zapravo. Koliko je bitno, Đorđe, da se čuje negde glas mladih? Pa, mi smo zaista stava da mladi moraju da imaju apsolutnu slobodu da pokažu svoje nekako i kritičko razmišljanje, ali i kreativni duh i da imaju slobodu da kažu ono kako oni vide svet i kako oni vide grad Novi Sad. Negde ideja kada smo kreirali ove prakse jeste bila da oni nekako nama pokažu kakav je Novi Sad. I za kraj, za Laru, jedno pitanje. Da li ćeš nastaviti da se baviš Da, nadam se. mladinskim aktivizmom i ko su uopšte mladi lideri? Po tebi. Vas 100 kojih je učestvovalo u kursu pre svega, a ima ih još, sigurni smo, u Novom Sadu. Da. I tek će ih biti. Da, naravno. Jeste. Samo da se priča o tome i da se promoviše, sigurno će biti sve više. Ovaj kurs ima jako dobru snagu zato što dugoročno traje, zato što su sad obrazovani 20 novih omladinskih radnika, 100 mladih je prošlo kroz ovo, videlo koliko je ovo dobro i onda nekako ima mogućnosti da se proširuje. Tako da, eto, s te strane je zaista dobar projekat koji ima jako dugoročan efekt.
Đorđe, Lara, hvala vam Hvala puno vam što ste puno. bili gosti Hvala i vama jutarnjeg što ste programa. pozvani.